natpisa, da li se sada ima i kakvi se očekuju nalazi i pre nego što antropolozi uzmu svoj deo posla? Da. Zanimljivo je da natpisa, iako su ploče sve od mermera, kažem, i veoma lepe su obrade neke od ploča, natpisa nema osim na jednoj ploči. I na toj ploči piše Petrija. I iskren da budem, nisam se baš nagledao takvih natpisa da imate samo ime i da ni jedan drugi podatak ne postoji, ali eto već svedočanstva. U pitanju je grob gde je sahranjena osoba ženskog pola. Imali smo sada jedna, dva do tri groba u same zidove crkve, srednjovekovni su grobovi, u pitanju dečiji su, i to nam već pouzdano govori da ovo nije manastirski kompleks. Tu se sahranjuje očigledno stanovništvo okolno, ali da li je u početku to bila i neka episkopija, pa zbog ovih rušenja, napada, takvi su istorijske su okolnosti, takve da je ova crkva već u problemu 1358-9. godine. Tu su Ugari provalili i ona je na dalekom severu Srbije, prosto ona nije ovde mogla da opstane. Razmišljajući malo i o odbrani njenoj, mi znamo da ovde nemamo, bar za sada nije nađeno nigde blizu ni jedno srednjovekovno utvrđenje, pa nas malo i buni zbog čega je ona ovde napravljena kad ona nema adekvatnu zaštitu. Očigledno je to bilo nešto što je tek zamišljeno, čitav taj sistem da bude napravljen i odbrane i crkva i sve, ali to se nije ostvarilo. Zbog čega mislimo da je Dušan? Upravo je neko jako moćan samo mogao i da reši da napravi crkvu na severu Srbije, na toj nezaštićenoj granici prema Ugarima, ali on to po svojoj prilici nije doveo do kraja jer ga je smrt sprečila. Šta se onda događa s tom crkvom, ne možemo lako da utvrdimo, upravo zbog tih prodora i zbog tih pljačkanja i lomljenja ploča. To smo sad ustanovili potpuno pouzdano. Sve ploče koje su bile u crkvi, one su sigurno bile najlepše, ali neke smo našli delove prošle godine sa natpisima, to je vlastela u pitanju, one su polomljene. Dakle, neko je potpuno opljačkao crkvu i to u samom tom ranom periodu, već u 14. veku. Ali nastavila je da služi i onda u 15. veku imamo jedno zapustenije, da tako kažem, duše. Pa onda po svoj prilici su tu samo sveštenici, možda to govori ovaj potok koji se zove Popovac, ne Kaluđerski potok. Crkva se nekad u 19. veku, zapravo taj potez gde je groblje zvao čak i crkvina, ne manastirina. I možda su zapravo ovde stvarno bili popovi, a sahranjivalo se okolno stanovništvo. Iako ima puno mermernih ploče, zapravo su skoro sve mermerne ploče, ali prosto ovo je venčac i onda su oni imali svi veoma luksuzne nadgrobna obeležja, nadgrobne spomenike. Kako bi se prišlo malo bliže ključu misterije ove građevine na Venčacu, vršit će se i ozbiljnije analize i snimanja iz vazduha, šta je u planu i šta se očekuje. Vršit će se takozvano lidar snimanje, to je snimanje laserom. Upravo nas to sada i interesuje, da li mi možemo da, mi ne znamo da li osim ove zgrade na severu platoa imamo još neki objekat koji bi ukazivao na kompleks. Ovo su sada pretpostavke na osnovu dosadašnjih saznanja i arheoloških istraživanja da nije u pitanju manastirska cjelina, i vidjet ćemo zapravo da li imamo još zgrada i da li je ovaj kompleks završen. Ako imamo samo tu jednu zgradu, do duši to moramo da utvrdimo da li je iz istog perioda kao crkva ili je kasnija, da je samo dvor Bakićev, to ćemo tek da vidimo kad budemo nju istraživali, ali ta snimanja helikopterom koja budu izvedena daće nam dobre rezultate, ne samo za ovaj lokalitet, već za ceo Venčac, i moguće je da ćemo zapravo, pošto ćemo širu okolinu ovde lokaliteta snimiti, naći i naselje srednjovekovno, odnosno tamo gde su živeli ljudi koji su se sahranjivali ovde oko ove crkve. Postaje sve zanimljivije i zanimljivije. Ništa slično nemamo ovde na ovom prostoru. Ovo je ogromna nekropola iz srednjeg veka, to je već sasvim jasno. Ogromna je i crkva, izuzetne su ploče. Biće, kažem, krajnje zanimljivo kad budemo jednog dana podigli ploče i istražili te grobove. Onda ćemo uraditi i antropološku analizu skeleta. Radimo uveliko već antropološku analizu ovih skeleta koji su iz mlađih perioda. E, ta istraživanja će tek biti zanimljiva jer mi o srednjovekovnom stanovništvu, pogotovo na ovim prostorima, ne znamo iz pisanih izvora ama baš ništa. Tu ćemo saznati ipak neke stvari o bolestima, ishrani itd. Prosto pol, starost, umiranja i razne druge stvari koje nam daje antropologija.
pored arheologa i antropologa i konzervatori i restauratori imaju zaista zanimljiv zadatak vezano za fragmente fresaka sa dvorina, dokle su oni stigli? Ne samo što se tiče fresaka, oni imaju zanimljiv zadatak i oko samih zidova i oko crkve. Mi njih očekujemo upravo iduće nedelje, sada će doći arhitekte i na osnovu ovih iskopina će konačno sada moći da se uradi projekat konzervacije crkve. Freske su skinute sa zidova i sada u oktobru, novembru i decembru bit će rađena njihova konzervacija, zapravo bit će postavljene na panele, a zatim ti paneli izloženi u samom muzeju. Onoga trenutka, ako se nekada budu zapravo stekli uslovi, te freske mogu da budu vraćene na zidove, ali tad već crkva mora da bude konzervirana, njeni zidovi, delimično rekonstruisana i natkrivena. Ali polako, sad smo skinuli freske da bi ih spasili, da bi posetioci muzeja mogli da ih vide i da bi mogle da budu konačno one očišćene i potpuno obraćene. Od direktora muzeja Darka Pavlovića smo čuli da ljudi svrate i ovde na sam lokalitet, da pogledaju, da saznaju koje su najčešće pitanja koje postavljaju obični posetioci. Puno ljudi dolazi dok mi radimo, a i ovako pred subota, nedelja, praznicima obično ima ovde ljudi. Pa pitanja su razna. Svako je zainteresovan ko je napravio ovoliku crkvu i kada čuju naše mišljenje, svi se iznenade. Naravno, običnom svetu je uvek zanimljivo da vidi skelete. Nama to već postaje nešto što je svakodnevno, pa nam nije toliko zanimljivo, ali kada ljudi vide kosture, onda postavljaju razna pitanja. Naravno, sad ovih dana kada smo otvorili ovo srednjovekovno groblje, svi su se iznenadili kada su videli veliki broj ploča. Pazite, znate sami kad ste došli pre nekoliko godina, ovde smo imali groblje, sad imamo ponovo groblje, samo starije na nekom nižem nivou i vidite i sami koja nas tek istraživanja čeka i koliko godina ovde ima posla. Sofija Krstić je student arheologije na četvrtoj godini, angažovana ove sezone na dvorinama. Sofija, prvo da pitamo utiske o Venčacu i o dvorinama i koliko već dugo jesi tu, svih ovih dva meseca ili... Ja sam ovde oko nedelju dana, bila sam prošle godine takođe oko nedelju dana, ovako pred kraj sezone i trenutno radimo i sve vreme zapravo od kako sam ovde radimo ovu nekropolu koja se zapravo nalazi oko same crkve. Ja trenutno radim na jednom grobu koji je zapravo dečji grob, dva skeleta su u pitanju, nakon čega će se ovaj grob zapravo podići i spakovati u kese kao i svi ostali i u suštini to je to. Šta za vas studente znači praktičan rad i iskustvo stečeno na terenu? Kako ga primenjujete na fakultetu? Pa, pre svega možemo uklopiti u narative koji se tiču samog perioda koji se izučava, kao što je recimo srednji vek. Poprilično znači kada je materijal zapravo opipljiv, ne samo onaj praktičan deo, jer konačno se nešto može zapravo videti i na osnovu toga lakše zaključivati o onome što ćemo sutra pisati ili dokumentovati. Obzirom da si odabrala arheologiju, koja je oblast tebi najprimamljivija za sada? Pa meni je gvozdeno doba koje zapravo ne radim ovde, ali mi je recimo, dvorine su mi poprilično zanimljive jer mi je materijal jednostavno opipljiviji nego ono čime bih se zapravo ja bavila, tako da sam jednostavno iz tog razloga i završila ovde.